Ono je naš. Naše će biti da novim programima i platformama pokažemo da možemo da vladamo drugačije, da možemo da se ponašamo drugačije i da ljudi mogu da žive bolje. Nebojša je rekao jednu stvar, a to je da je važno da ljudi imaju optimizma. I ja znam da ljudi nemaju zbog čega da budu radosni. Deca im nemaju perspektivu, nemaju gde da se zaposle, unučićima ne mogu da kupe školsku torbu i čokoladu, ali za sve to mi moramo da se borimo, da promenimo, jer ako se ne budemo borili, promene od sebe neće doći. Ništa se samo neće promeniti. Nikada se ništa samo nije promenilo. I zato je važno da mi zajednički pokušamo da to promenimo. I mislim da ono što je najvažnije danas u Beogradu i Srbiji, to je da nađemo rešenje za zapošljavanje ljudi. Oni su obećavali kule i gradove. Nudili su med i mleko, šarene laže. Na kraju nismo dobili ništa. Nezaposlenih je sve više, samo su oni iz dana u dan bogatiji. A naš je posao da kažemo kako ćemo to da izvedemo. I ja ću vam to upravo reći. Mi ćemo najpre doneti novi zakon o javnim nabavkama, kojim ćemo uštedeti između 300 i 500 miliona evra. Taj novac ćemo uložiti u poljoprivrednu proizvodnju, u prerađivačku industriju. Ali ćemo takođe ovde u Beogradu i na svim beogradskim opštinama i na Zvezdari i svuda pokušati da to spustimo i na nivo mesnih kancelarija. Osnovati takozvane kancelarije za brze odgovore. Što znači, ako ima neko ko želi da investira, ako ima neko ko želi da napravi ambar, neko ko želi da investira u novu radnju, firmu da otvori, da u roku od mesec dana mora da dobije odgovor od svih nadležnih gradskih, opštinskih službi, republičkih službi. On odnese na jedno mesto te papire, dobije odgovor za mesec dana. A ne da on mora da zna svaku sekretaricu, svakog šefa kabineta, svakog pomoćnika ministra, predsednika, potpredsednika opštine, sekretara opštine i svakog drugog da podmiti da bi bilo šta dobio. To su stvari koje nećemo da dozvolimo. I za to možemo da se izborimo i zato ćemo da osnovimo tu kancelariju za brze odgovore. Zašto ona toliko važna? Pa zato što kad vidimo da jedan sekretarijat više puta uzastopno neće da da dozvolu za nešto ili izbegava da da odgovor, smenit ćemo te ljude jer znamo da oni traže mito, znamo da traže da budu korumpirani da bi to nekome dali, ali to više neće biti pod njihovom, nego će biti pod kontrolom iz jednog jedinog centra koji će sve to imati na uvid i koji će uvek gledati samo kako da izađe građanima u susret. To je ono što možemo da uradimo. Ovde su govorili o legalizaciji. Rekli su rešit će sve za pola godine. Oteli su sve opštinama i prebacili na gradski nivo da bi Đilas imao punu kontrolu nad procesom legalizacije. Koliko vam je objekata legalizovano ovde? Skoro ništa. Od 480.000 objekata u Beogradu koje treba da se legalizuje, legalizovano 1.000. Em visoke cene, em neće da rade. A važno je da svima uzmu ingerencije. A sad su se setili Đilas i Dinkić da traže decentralizaciju Beograda. A 4 godine su otimali sve što su mogli od mesnih zajednica i opština, prenosili na gradski nivo, a sad ćemo da pričamo u kampanji, ne bismo li dobili još koji glas, još jedan put da prevarimo građane. Zašto mi hoćemo brzo da završimo legalizaciju? U 95% slučajeva je ona moguća, možda u 5, možda u 3% slučajeva ona nije moguća, ali u 95% slučajeva je moguća za većinu ljudi. Pa taj novac iskoristiti za komunalnu infrastrukturu, taj novac iskoristiti za kanalizaciju, taj novac iskoristiti za bolje puteve, za trotoare za decu, da ne brinete kad deca idu u školu da li će da idu ulicom ili trotoarom i da li će kući da se vrate, da popravimo školu, da uslovi u školi budu bolji, da obdanište ne bude onako malo. Odatle taj novac hoćemo da iskoristimo za takve stvari, da time investiramo, time i da zaposlimo veći broj ljudi. Oni sede, čekaju, ne znaju ni sami više šta čekaju. Niko ne zna šta čeka. A reću vam zašto je to tako. Zato što tu nema mnogo para za njih. Zato što to nije kombinacija kao za zemljište KM na uglu Kralja Milana i Kralja Milutina, gde su dali zemljište, samo prenamenu izvršili.
I odjednom vam glavna ulica u Beogradu nije ekstra zona, promene u prvu zonu i za noć, za jedan papir zarade 4 miliona evra. Pa lepše im je time da se bave, nego da se bave problemima običnih ljudi. To je ono što zajednički možemo i moramo da promenimo. Nismo došli da vam obećavamo kule i gradovi, da vam kažemo teći će med i mleko i bit će mnogo lako i bit će mnogo lepo. Neće, ali ćemo se hvaliti time da smo podigli poljoprivrednu i industrijsku proizvodnju. Kad bude problema oko države, nećemo vas lagati. Oni vam dođu, kaže carina Kosova, kaže pa to je statusno neutralno. Kao da smo mi kreteni svi. Pa što se ne zove onda carina Srbije pa da bude statusno neutralno? Pa kažite ljudima, pa ako mora, kažite pa to mora, inače ćemo bez hleba da ostanemo, pa bi neki ljudi bili za, neki protiv, ali bi to ljudi poštovali. A ovako nema nikakvog smisla, apsolutno nikakvog smisla da lažete narod svakoga dana. Nećemo da lažemo narod. Nećemo da govorimo neistine. I imamo energije, i imamo ljudi, imamo projekata da napravimo, da unapredimo Beograd, da ljudi zarađuju više. Mi danas imamo, plate su nam na nivou ispod Makedonije, a tu negde sa Albanijom, pri čemu ljudi u Albaniji bolje žive jer imaju veće doznake, više priliva novca iz inostranstva. Mi smo uspeli sve da izgubimo. Pored nas prolaze svi vozovi. Sećate se kako je Zvezda nekad igrala fudbal? Nema, nestalo. Ne postoji više zato što neko nije gledao šta umeđu vremenu da uradi i kako da uradi. I kako da napreduje. Preteklo ga vreme, pregazilo ga vreme. Tako nam je i sa državom. Ovo sam rekao ja kao zvezdaš. Ne kao ne znam šta, sramota. Mi se danas hvalimo kako smo primili samo 6 golova od Rena. A cijela država nam se hvali time što imamo, što ćemo da napravimo jedan most. A onda kažu, ali vidite kakva je to lepotica. Ta lepotica će da košta 700 miliona evra. Ne znam da ste primetili jednu stvar. Pitamo ih 8 meseci koliko košta most sa pristupnim saobraćajnicama. 8 meseci nigde niste čuli taj odgovor. Čuli ste Vučića, zlikovac, kriminalac, ubica, lopov, psihopata, ovakav i onakav. Dobro, sve sam to. Ali ja imam samo jedno pitanje. Koliko košta most sa pristupnim saobraćajnicama? Zašto pominjem pristupne saobraćajnice? Zašto oni imaju trik? Oni kažu, pa most je 120 miliona. Kad ih pitate pristupne saobraćajnice, onda pa kako one mogu da koštaju 400 ili 500 miliona? Pošto to ne smiju da kažu jer znaju da bi išli u zatvor za tako nešto, onda ćute. I onda pričaju o svemu drugom, samo vam neće dati odgovor. Ali ljudi, vi morate znate da su to vaše pare, da su to vaši novci. Vama će da uzmu za infostan, vama će da uzmu za komunalije, vama će da uzmu za poreze, za doprinose. Sve će vama da uzmu da bi taj svoj lopovluk mogli da namire. To su vaše pare. Imamo pravo da znamo koliko to košta. Samo to tražimo, sitnicu tražimo. Samo nam kažite koliko to košta. I ne možemo da dobijemo odgovor na to 8 meseci. Sve moguće uvrede sam čuo, samo nisam čuo koliko košta most sa pristupnim saobraćajnicama. Ako je neko čuo, kažite mi, evo ja pratim svu štampu, gledam sve televizije, nisam video i čuo to. I znam da neću videti i čuti zato što znaju da taj koji to kaže da će ići u zatvor. Izvinjavam se što smo vas ovoliko zadržali. Hoću da vam kažem da je nas koji smo za promene danas u Beogradu, pogotovo ovde u Malom Mokrom Lugu, mnogo više nego njih koji su za status quo, koji su za ovo isto stanje, koji su za održanje neodrživog. Samo vas molim da bilo koji izbori da dođu na republičkom nivou za listu koju će da vodi Tomislav Nikolić, na gradskom nivou kogod da bude vodio našu listu, na opštinskom takođe, ali vas molim da glasate za promene, da ne budemo lenji, da ne ostanemo kod kuće, da oni koji su za status quo, a za to su samo zato da se ne bi otkrili njihovi lopovluci, samo da bi sačuvali svoju ličnu slobodu i uvećali svoje bogatstvo. Samo nam je malo discipline i odgovornosti potrebno da završimo sa njima. Da vas obradujem, poslednje istraživanja govore da smo uvećali našu prednost. Samo vas molim za odgovornost i ozbiljnost u tome. Naša mala šansa da Srbiju spasemo je ta. Ne da se dočepamo njihovih fotelja, jer ako to budemo radili, bolje da na vlast nismo ni dolazili. Ali vas samo molim da se za te promene zajednički izborimo, jer bez vas mi ništa ne možemo da uradimo, a gledat ćemo i u buduće da među vas dolazimo, kao i danas, bez telohranitelja, sami da razgovaramo sa vama, da čujemo i vaše primjedbe. Hvala vam još jedan put što ste došli, da ne biste rekli došli, ispričali i pobegli.
bilo koje pitanja da imate, mi smo na vaše pitanja spremni da odgovaramo. Hvala još jedan put vama i vašim porodicama.